Hello proslavio je izlazak svog 150. broja protekle nedelje, a na crvenom tepihu naravno našao se veliki broj poznatih ličnosti, a u emisiji City vidjet ćete i kojih. Najčitaniji magazin o poznatima okupio je veliki broj onih sa kojima je u protekle 3 godine imao fantastičnu saradnju i onih koji su bili spremni da svoje intimne trenutke podale sa čitaocima. Poznati nerado pričaju o svom privatnom životu i otkrivaju najintimnije detalje. O njima se svakodnevno piše i meta su razno raznih istina i neistina, što nije slučaj sa našim domaćinom časopisom Hello, kome bezuslovno veruju. Nisam već 5-6 godina javna ličnost, niti u javnom životu, niti toliko zastupljena u medijima. Naravno, tada mi je jako smetalo i pisali su koje kako budalaštine o nama, tako da me to tada u to vrijeme pogađalo, pogotovo zato što sam bila tinejdžerka. Kako, zadovoljna sam svakim tekstom o meni, dogod ima velika slika, citiram Bregović. Je li tako? Isključio sam po tom pitanju, tražim tekstove na autorizaciju posle urednikove ruke. Ono što je meni u poslednje vreme važno, poslednjih godina, a to je da se nekako mnogo više piše o mom radu nego o svemu onome što nije vezano za rad. Uglavnom nisam zadovoljna naslovima, ali naslovi su nešto na što mi ne možemo da računamo, mada nekako s godinama sam navikla da mogu da napišem neke stvari možda samo u drugačijem kontekstu, ali ne toliko kako bi meni sad baš nešto pretjerano naudilo.